Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu napravit ćemo rekapitulaciju 2025. godine vezano za poljoprivredu, a pričat ćemo uglavnom o dešavanjima u Srbiji i u okruženju, to jest u Evropi, pošto je to sad postalo sve jedno globalno selo. Na početku hoću odmah da vam kažem da mi je bitno da u ovom videu, to jest u komentarima, pišete vaše utiske i vaše neke analize dešavanja u 2025. godini u poređenju sa prethodnim godinama. Ko je pratio moj kanal zna šta sam ja pričao, rekao sam da će ovo biti izuzetno teška godina i da su male šanse da budemo u plusu. Naravno 2026. će još teže biti, objasnit ću kasnije zašto, a zanima me neki vaš pogled iz vašeg nekog mikro sveta i iz vaše okoline, ako znate šta se dešavalo, pa ako možete da napišete, na primjer, koliko mislite da vam se situacija pogoršala, koliko ste procentualno uvećali kredite, da li ste morali da rasprodajete mehanizaciju ili zemlju, tako da bi otprilike tu stekli neku sliku opštu šta se dešava uopšte u društvu i među nama poljoprivrednici. Mislim, ja imam informacije, ali želim i da vi napišete, da to proverim od kraja do kraja. Znači napišeš ja sam Pera Perić iz tog kraja sela, nije bitno, prošao sam tako i tako ove godine sa ratarstvom, sa stočarstvom, nebitno, povećao sam kredite za 20% ili super sam prošao, smanjio sam kredite, nebitno. Znači to je poenta ako je moguće. A što sam rekao, znači ako ste pratili moj kanal, znači u zadnjih par godina videli ste kakve su bile moje neke analize, posebno kalkulacije proizvodnje, gde sam naveo da su male šanse da ćemo u narednom periodu išta zarađivati od ratarstva i generalno od poljoprivrede, sem nekih grana gde je bilo šanse za neku zaradu, pa bih sada o tome malo više na početku. Znači, šta je sad tu bitno? Bitno je da je nemoguće po matematici nekoj mojoj i kalkulaciji ostvariti zaradu zbog toga što su inputi toliko porasli, znači ovi pljačkaši sa semenom, cena nafte, cena hemije, cena zakupa, cena đubriva, dovela je do toga da je vama neki ulog u hektar zemlje između 160 i 200 hiljada dinara. Znači, i da biste vi ostvarili prihod od nekih 500 evra po hektaru ili kako mi računamo 250-300 evra po jutru, vama treba između 210 i 250-60 hiljada dinara bruto da ostvarite po hektaru. Znači to je skoro matematički nemoguće i ove godine se to jedino moglo desiti na nekim izvanrednim suncokretima, ali je i tu bilo situacija kao kod mene, na primjer, gde nije moglo to, a ne samo kod mene, kod mnogih proizvođača, gde je suša ipak pogodila taj suncokret i gde su bili loši prinosi, iako cena u suštini ta neka koja je isplaćena od 56 do 60 dinara kako gde nije toliko loša, iako je trebala mnogo veća biti naspram cene ulja koja je dostigla rekordnu vrednost u svetu. Vi recimo sada da biste imali tih 250.000 dinara trebali ste da imate 12,5 tona pšenice po hektaru. Mislim, to je skoro nemoguće izvesti u našim uslovima, a ne da imate taj prosek. Znači, doveli su nas da matematički ne možemo da zaradimo ništa. Znači, sad su nas u tu fazu uveli ova mafija koja vlada državom i generalno uopšte i u svetu je problem te neke korporacije i te vlade koje pokušavaju da uništi seljaka. Pričat ćemo kasnije o tome. Tako da ili kukuruz, ajde, kukuruz da nekoj teoriji rodio neki 12,5-13 tona, to možda se desi, ali to mora biti, to može u mom kraju da bude, ali ne može, to mora da bude vrhunska godina. U ovako sušnoj godini gde je otprilike nešto između 50 i 55% bilo umanjenje prinosa, jedino ovaj lažljivi debil ministar kojeg su postavili, ovaj glamoči, ova sramota jedna, koji je rekao da je 8% umanjen prinos, mislim, to je strašno. Mi smo, moj kraj je jedan od najboljih sa kukuruzom bio, pa je kod nas preko 50% smanjen prinos. Znači, to je čist bezobrazluk. Uglavnom, vidite po toj matematici da je nemoguće izaći ni na nulu, a kamoli da se dođe do tih 500 evra zarade, tako da vam je jasno šta se dešavalo u ovoj godini i kuda je vodila ova ratarska proizvodnja. Što se tiče stočarstva,
Nije ni tu mnogo bolja situacija, pošto se kod nas stalno kad se spominje stočarstvo samo se priča o mlečnom govedarstvu. Hrana jeste bila jeftina, nikad jeftinija u istoriji nije bila, čak mogu da se složim i da su subvencije bile dobre, međutim cene proizvoda naših su opet katastrofalne. Naravno, govorim vam za subvencije što se tiče mlečnog govedarstva. Što se tiče ostalog stočarstva, cene su bile, ove subvencije su bile loše, tako da to je bilo sve gubljenje vremena. I na kraju, suma sumarum, računajući neke delove voćarske koje nije potrefio led ili mrazevi, gde je bilo nekih jabuka ili nešto, u suštini godina je bila katastrofalna. Znači, jedna od najtežih u poljoprivredi u zadnjih 30-40 godina. Šta se tu sad moglo očekivati? Ja sam vam to rekao, ponavljam vam. Znači, govorio sam u prethodne godine u videima i na kraju onaj kad sam zaključivao svoj video, znači, nema šanse da izađemo na zelenu granu, tako će biti i sledeće godine, posebno sa ovom pšenicom koja je sada posejana na rekordne površine, znači spominje se između 900.000 do 1.000.000 hektara. Ljudi se naravno boje suše, boje se klimatskih promjena, pšenica koliko toliko izbjegava te neke toplotne udare i toplotne talase koji posle upropaste kukuruz, koji je inače bio naša glavna, kako kažem, glavni u našoj proizvodnji, oslonac naše poljoprivrede je bio kukuruz, da mogu da kažem 50 godina, međutim od toga više nema ništa. Površine pod kukuruzom se smanjuju, povećavaju se količine pod pšenicom i tu dolazimo do novog problema. Znači mi sada automatski povećavamo kulturu na kojoj ovako nikad nisi mogao da zaradiš skoro ništa. Znači na pšenici si jednom u par godina zaradi. I što je najsmešnije, pšenica je ove godine bila definitivno najstabilnija kultura i u nekom proseku možda su ljudi koji, gde su pšenice rodile dobro, gde je bilo prinosi 8 plus tona, tu je i bilo neke zarade, ako je nešto uspelo da se progura na robne rezerve po 23 dinara plus PDV, tu je moglo da se desi da ima neke zaradice od, šta ja znam, 100-200 evra po hektaru. Mislim, ništa epohalno, ali nije se barem bilo u minusu za razliku od kukuruza na kome su skoro svi bili u gubitku. Što se tiče 2026. godine, od kukuruza opet ništa ne može veliko da se očekuje, zato što se ne zna kako će vreme biti. Kukuruz ipak mnogo zavisi od padavina, znači ukoliko bude sušno, to jest ako bude malo padavina ili velike vrućine, znači jedno i drugo mu može napraviti haos. Tako da tu ne bi sad nikakve prognoze, a dalje što se tiče suncokreta, ko zna šta će biti. Povećala se nešto setva uljane repice, znači tu površine pod uljanom repicom su nešto veće, tu bi verovatno moglo biti neke zarade. Ljudi su počeli da rade ovaj stočni sirak, međutim, i to je po meni već se ulazi sa belom zastavom u borbu sa njim, pošto poznato vam je, seme stočnog sirka je još skuplje od semena kukuruza koje je bezobrazno skupo, znači koje je čista pljačka. To je direktno vam zavlače ruku u džep proizvođači semena. Tu nema nikakve priče, niti nikakve filozofije. To je čista pljačka, a ovo seme sirka je još skuplje. Sirak taj stočni, on može da rodi 7,5-8 tona u idealnim uslovima, znači tu nešto manji je ulog, manji su inputi, međutim, on je jeftiniji od kukuruza. I opet, ako računate i 7,5 tona, računajte po 20 dinara, to vam je 150.000 dinara po hektaru. Opet nema vas, a morate preći onih magičnih 210.000 koje sam rekao da biste uopšte nadali se nekoj zaradi. Znači, ovo je nemoguće za opstanak i ovo što se sad radi je dno dna, a po najavama i po dešavanjima koja ste mogli da pratite u Evropi, još vam je jasnije šta se i tamo dešava, i to sam najavljivao, znači liberalizaciju uvoza stoke i proizvoda od stoke iz Južne Amerike. Tu će biti ukinute carine u Evropskoj uniji, tako da će prvi na udar doći ti evropski seljaci, evropski proizvođači. To su naravno isto i vlade u državama Evropske unije isto rade populističke poteze, kao što je naša prva počela vlada još pre 3 godine. Znači, oni sada pokušavaju da malo ublaže udar na potrošače, da bi bile nešto niže cene, a time žrtvuju proizvođače poljoprivredne.
Finansira se rat u Ukrajini, trebaju im pare i oni pokušavaju da dobiju neke poene na konto toga time što će uvesti jeftinije goveđe meso i ostale prerađevine, proizvode mlečne iz Južne Amerike, gde je i dalje jeftina proizvodnja, koja je totalno nekonkurentna proizvodnja Evropske unije naspram njih, i tu će doći do velikih lomova, gde ćemo naravno opet mi nabrljati. Ako ste pratili, i Kinezi su uveli sad Evropskoj uniji, su uveli carine na neke proizvode iz Evropske unije tipa mleko i još nešto, tako da to će se, u Evropskoj uniji će biti viškova, oni će se naravno uvoziti kod nas zbog tih subvencija koje dobijaju za izvoz, i onda će naravno naši stočari ponovo biti u ogromnim problemima, iako kažem, hrana nikad nije bila jeftinija, međutim opet ne može da se proizvede, mora cena mleka biti barem 50-55 eurocenti, iako je to sad i u Evropi već došla cena ispod te cifre, kako da kaže, ispod 55 eurocenti, tako da je to sada sve na staklenim nogama. Uglavnom videli ste kako su reagovali poljoprivrednici u Evropskoj uniji na ove vesti i na dešavanja kod njih, gde je također došlo i do smanjenja subvencija, to moram napomenuti. Znači, Evropska unija ide u tom pravcu, jer budžet je i ratni, znači ulaže se u ratne, ulaže se u poljoprivredu i smanjuju se subvencije, tako da se u Grčkoj, i videli ste napad na Brisel poljoprivrednika iz svih zemalja, gde je bio haos. Naravno, videli ste i ovo u Grčkoj šta se dešavalo, ove blokade koje, ne znam sad da li ova 2 dana nisam sad pratio, da li je to nešto stišalo. Uglavnom, nezadovoljstvo poljoprivrednika svuda u Evropi postoji. Poljoprivrednik je vrsta koja izumire i generalno u problemu su skoro svi. Ne bih tu više dužio priču vezanu za samu ovu proizvodnju, ni kod nas ni u Evropi, to vam je verovatno jasno. Inače, ovaj klip i pravim radi ovih kontakta s kolegama i razmenom iskustava, i ljudi koji se ne bave poljoprivredom, da vide šta se u stvari dešava, da mogu da povežu, da vide kakav je to globalni problem. Naravno, botovi, sendvičari, oni su ljudi, znači, bez obraza i bez mozga, znači samo radi koristi ili zašto su retardirani, podržavaju ovaj sistem, tako da to uopšte ne vredi o tom pričati. Šta sam dalje teo da kažem? Što se tiče rada udruženja, naravno, uzdanica svih srpskih seljaka, Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije, koja deluje na celoj teritoriji, jedino je takvo udruženje koje deluje na celoj teritoriji Republike Srbije i koje ima svuda svoje članove i simpatizere. Ove godine, nažalost, ništa nije skoro uradilo. Pošto se doneo zaključak, naravno, kada spominjem to, uvek računajte da tu spominjem i ova udruženja regionalna koja su se pridružila toj borbi, i ovim putem ih pozdravljam. Oni zna se ko su ti ljudi, tih 6-7 još udruženja regionalnih koje se bore kao lavovi, to jest borili su se. Međutim, u ovoj godini je doneta odluka da više nema uopšte smisla razgovarati s ovim prevarantima iz ministarstva, niti pregovarati s ovom vladom, nego su većina tih udruženja dala, na čelu sa IZOPS-om, su dali podršku studentima i ide se na to da mora da se smeni ova kriminalna, mafijaško, kako da kažem, fašističko-zločinačka vlast i da se konačno uradi nešto, da se krene od nule, da pođu, da se poštuju zakoni, da se oslobode mediji i da vidimo gde smo i šta smo, da podvučemo crtu. Kada će to uspeti, da li će uspeti, po meni hoće, samo bit će to još dugotrajna borba, tako da zbog toga udruženje ovo nije delovalo u pravcu nekih protesta vezanih za poljoprivredu. Pokušalo se nešto letos sa tražila se ona pomoć od 300 evra i da se sanira šteta od suše i od grada, međutim, kolege, nije to izazvalo nikakav, nije imalo nikakvog odziva kod kolega. Znači, bilo je u Banatu nešto 100-ak traktora, u Novom Sadu je bilo loše, neki nisu ni hteli, nekima odgovara da je jeftina hrana, ovi što se prave ludi, što gledaju samo svoju korist. Uglavnom, nije se ništa tu uradilo.
trenutno se stalo sa tim, vidjet će se šta će se i dalje. Država nije proglasila, to jest ministarstvo i ova bagra, kako kaže, režim nije proglasio elementarnu nepogodu. Sve zemlje u okruženju i svi poljoprivrednici su dobili neku pomoć. Mi naravno opet smo ostali bez ičega, ali kako radimo, dobro smo i živi, i što bi rekli ovi stari ljudi, kako radili, tako nam Bog i dao. Sve je to naša greška, ne bi ova bagra opstala ni 24 sata u normalnom narodu i normalnoj državi. Međutim, morat ću da citiram ponovo Njegoša, pošto to sad u zadnje vreme mi stalno pada na pamet taj citat. Znači, pučina je stoka jedna grdna, dobre duše kad im rebra puču. To vam je najbolji opis nas poljoprivrednika, pa sami možete doneti zaključak i zašto se ovo sve dešavalo i zašto su ta udruženja tako funkcionisala. A čak mogu da verujem čak da ima veze i sa razočarenjem u kolege i da se nije previše ni zapinjalo, zato što, sve vam kažem, samo postoje ovi huligani koji od kuće navijaju, ali nisu u stanju da oteraju traktor 1 kilometar do mesta gde je skupljanje, a videli ste da su ovi iz Evropske unije ljudi išli i skupljali, bože, ajde Simo, gde ćeš? Oni su išli neki po 1500 kilometara traktorima da bi podržali svoje kolege, išli su u Brisel. Međutim, ovi naši to nisu u stanju. To je za njih stvarno nemoguće uopšte da izađu na proteste, tako da u suštini, čim se niko ne buni, situacija je dobra. Suma sumarum, u 2022, 23 i 24 borba je dala dobre i ozbiljne rezultate. Napravljeni su dobri pomaci što se tiče subvencija. Za 2025. godinu bio je neki plan da se izbori konačno ta neka poboljšanje berzanskog poslovanja, berzanske trgovine sa našom robom, da se reše ta skladišta, da se reše te skladišnice, kako da kažem, sve ti neki ozbiljni problemi koji nisu ad hoc. Međutim, i da, bio je plan da se reši situacija još sa akcizom na gorivo, da se traži još veći povrat akcize, to jest ukoliko se uspe da se izbori da se akciza direktno skida na pumpama. Nažalost, rekao sam vam iz kojih razloga nije ništa izboreno za ovu godinu, tako da je godina prošla. Međutim, nisu svi mirovali. Naravno, udruženja koja se bore stvarno za poljoprivrednike su, kažem vam, borila se uz studente i pokušavali su da se dođe do promjena nekih, da bi počeo da se poštuje zakon, ustav, da institucije počnu da rade svoj posao. Međutim, ova lažna udruženja i ovi poljoprivrednici koji rade protiv poljoprivrede i poljoprivrednika, oni su radili punom parom. Ako ste pratili, videli ste da je ovaj gnjida bez zemlje na sve strane non stop fljaka ljude koji su izborili ogromne pomake u poljoprivredi, to jest vezane za poljoprivrednike, vezane za subvencije. Međutim, gnjida bez zemlje nastavlja sa tom svojom akcijom. Bilo je tu i smiješnih situacija, kako da kažem, kako se zovu, Vruć Krompir, Palamudović, Prevarant, veterinar i ta ekipa, nastavljaju oni svoje ovo podaništvo prema ovoj sekti na vlasti, uvlače se tamo koliko mogu, hvale. Znači, to je sramota i slušati, stvarno je teško i slušati te njihove govorancije i nebuloze. Uglavnom, najsmešnije je naravno opet ispao ovaj Somonja iz Banata. On je uspeo da osvoji 0 glasova u njegovoj izvanrednoj političkoj karijeri. Sad na ovim lokalnim izborima, znači on je fenomenalan, i u kući nisu glasali za njega, tako da eto, i to je onako prilično malo smiješno na ovu celu našu situaciju. Da li sam nekog zaboravio? Da, ovaj nam je nestao, Jovan bez zemlje.
On je nestao, više se ne guraju ga više bija, da li je tamo nešto u njihovim očima potonuo, ne znam, ali eto njega više nema na ovoj sceni ovih lažnih udruženja i to. Tako da, eto, što se tog tiče, to su i njihovi neki rezultati, koje sam naravno morao da spomenem. Što se tiče prodavaca semena, hemije, đubriva, ne bih tu ništa više dodavao. Rekao sam da su inputi na nivou ludila. To se nastavlja njihov klasičan bezobrazluk, njihova priča tipa kao mi ne radimo dobro, u tome je problema. Nije problem u tome što su nenormotiše cene i ovo što je generalno inflacija, ova kod nas je preko 100% u zadnjih par godina, u celom svetu je inflacija, tako da samo naši proizvodi nisu poskupeli, njihova vrednost čak nekima i pada. To je sad uzaludno ponovo govoriti, jedno te isto, svima je jasno šta se dešava na tom tržištu, tako da to ne bih se vraćao na to više. Što se tiče mehanizacije, ni tu nije situacija nešto sjajna, iako u suštini ti trgovci mehanizacijom, oni nisu protiv nas, kako da kažem, oni su na našoj strani, barem nam daju neku moralnu podršku, pošto naravno oni ne mogu da opstanu ako mi ne možemo da opstanemo. Međutim, ni oni se baš previše ne trude da to ispadne sve u najboljem redu. Neki pokušavaju, sređuju neke kredite preko banaka da se dobije beskamatno, da možda se neka obnovi mehanizacija, ali to je sve, kako kažem, neozbiljno je uopšte pričati o obnovi mehanizacije u ovakvoj situaciji gdje ljudi propadaju, gdje je u pitanju samo opstanak, tako da ne bih ni o tome. Što se tiče rada ministarstva, ono je zaslužilo ocenu 0. Ovo šta oni rade, oni se uopšte ne brinu, niti se bave poljoprivredom, oni se bave deobom među seljacima, podrškom ovih ekipe kao ovi Palamudović i Vruć krompir i to. Znači njih samo to interesuje, da naprave podelu što veću među seljacima i da što manje para se da, lažu, mažu, znači to je dno dna. Uvode non stop neke gluposti nebitne u ovoj situaciji preživljavanja. Videli ste, ako ste pratili moj video, jedan od ovih mojih zadnjih videa gdje sam vam prikazao da su uveli knjigu Polje u e-agrar, koja će verovatno od 2027. godine biti obavezna. Znači za 2026. su nam namenili ovo polaganje za profesionalnog korisnika pesticida. Uvešće verovatno ove preglede prskalica već od 2026. godine će biti obavezni ti tehnički pregledi. Sad su još na sve to uveli e-otpremnicu, koja bi trebalo da bude vezana za trgovinu sa veleprodajom, gde bi se uzimala akcizna roba i gde bi morala da se ta primi roba i registruje ta e-otpremnica. Međutim, to još sad nije jasno kako će da funkcioniše, pa ne bih sad o tome, nije jasno ni ovima iz ministarstva, a ne meni. Tako da u suštini i 0 im je mnogo. Šta nam je još ostalo što se tiče poljoprivrede? Cene poljoprivrednih proizvoda sam rekao da su očajne, male su šanse za neki skok i na globalnom nivou, tako da teško da će i kod nas biti veće. Kod nas još mora da se ugradi ova mafija kako bi nas još više potopila. Znači još mi imamo neki 10% lošije cene nego normalne zemlje, iako ima i neki cena kao kukuruz koji je recimo u Hrvatskoj bio jeftiniji nego kod nas. Ne znam, generalno tržište je bolesno, jasno vam je da tu nema slobodne trgovine, slobodnog tržišta, to je sve kontrolisano, subvencionisano. Radi se na uništenju poljoprivrednika u celom svetu, a posebno u Evropskoj uniji. Na kraju, što se tiče konkretno mog gazdinstva, ja i dalje nisam se odlučio šta ću i kako dalje. Lomim se.
U suštini ja, ako bude naravno bilo vremena, rekao sam, ja ću vam uraditi ove kalkulacije, ova 3 osnovna proizvoda koje sam ove godine imao, pšenica, suncokret i kukuruz. U suštini kod nas nije bila takva katastrofalna suša, bi nas je spasila kiša koja je pala oko 10. jula, gde je neke kukuruze uspela da spase i suncokret. Sa pšenicom smo imali neki prinos. U suštini ja sam tu negde plus minus 50 € po hektaru. Nisam sad, neću da lupetam, ali nebitno je. Znači nešto, beznačajno, statistička greška. Naravno, zahvaljujući ovim ostalim mojim zanimanjima, uspevam da i dalje plivam nekako. Pitanje je dokle će i to ići. U svakom slučaju, u boljoj sam situaciji nego ostale kolege, ali to ništa mi ne znači. To je kao da ste glavni ljubavnik među evnusima. Ništa nije to. Pošto verovatno gledate redovno moj kanal, vidjeli ste da sam se usredsredio na te neke usluge. One mi služe za neke umireno preživljavanje što se tiče života ovog, ali što se tiče opstanka mog gazdinstva, tu ne mogu da pomognu usluge i ove gluposti sa YouTube-a. Znači, tu mora da krene osnovna proizvodnja, to jest moje osnovno zanimanje, ratarstvo ili poljoprivreda, nebitno. Ukoliko se to ne desi, kad tad će me zadesiti neka loša godina, nećemo stalno imati sreće mi u ovom mom kraju i to će biti kraj. Kažem vam, puko preživljavanje je u stvari propadanje. Čak i propadanje i preživljavanje neko na nekoj nuli ili u blagom plusu je u ovoj poljoprivredi, u ovakvoj vrsti poljoprivrede propadanje. Zato rekao sam, ovo je akumulativna vrsta privrede gde funkcionišeš samo ukoliko non stop obnavljaš i pratiš trendove što se tiče mehanizacije, edukacije i proizvodnje i naravno ukoliko proširuješ svoje gazdinstvo što sa mašinama, što sa zemljom. Ukoliko to se svodi na puko preživljavanje, kad tad će ti početi ozbiljno da se kvare mašine, onda više nećeš moći to da održavaš. Ako ne proširuješ proizvodnju, ne povećavaš, to je kraj i ovo liči na to lagano odumiranje na koje su nas naterali, naravno ne našom voljom, ali delimično i našom krivicom, pošto 99% kolega sedi kući, gleda televizor i zahvaljuje se Vučiću koji mu je od svojih 170.000 plate svima plaća, daje subvencije, kupuje traktore, penzije, kako on kaže, i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je, ako gledate ove programe i slušate ove političare, oni pokušavaju non stop sa tom indoktrinacijom maloumnih grla, kojih stvarno ima kod nas jako, jako puno. Ne znam šta bih još rekao, situacija znači nije uopšte šarena. Čim su prestali ljudi sa kukanjem, sve vam je jasno dokle je došlo. Verovatno će uslediti ponovo neki protesti. Sada ćemo vidjeti da li će se tu nešto organizovati na nekom ozbiljnijem nivou ili će sada ponovo izaći sami ovi mlečno govedarstvo. Naravno, mislim tu na ove koji nisu pod kontrolom države. Ovi naravno da neće, ovi što ih je osnovalo ministarstvo, oni naravno da se neće ništa buniti, oni hvale kako je nikad bolje, super, nikad veće subvencije, a u suštini ljudi su samo povećali kreditna zaduženja, povećali su dugove, mnogi prodaju zemlju, mnogi prodaju mehanizaciju. Zato sam vam to i rekao, da postavio sam pitanje da mi napišete kakva je situacija u vašem kraju. Definitivno 1% ljudi je već odustao ove godine od poljoprivrede, sledeće godine će mnogo više. Kod mene se situacija malo primirila i ovi što daju zemlju u zakup vide da smo u opasnoj situaciji, ćute. Nema, sad nije se pojavio neki novi luda koji će da otimaju zakupe, ali očekujem i to ubrzo, iako to čujem opet ima u nekim drugim delovima Srema. Uglavnom,
ne vidim izlaz, ne vidim šta se može epohalno desiti u 2026. godini da bismo se mi izvukli. Rekao sam koji uslovi treba se potrefe, to je jako mala šansa. Cene sigurno neće nešto značajno otići gore još naredne 2-3 godine sigurno i tu će biti definitivno kraj mnogima. Uglavnom toliko za ovaj video, ova neka rekapitulacija 2025. godine. Hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!